Ja sam se odlučio jer ipak mislim da svi mladi ljudi treba da osete to neko novo iskustvo, nego da sede uz kompjuter I ove ostale igrice. Služio sam u Leskovac isto marta 2016. Nišanđe na puškom mitraljesu. I selo Petrovac, vode Pirot. Mislim da bi trebalo da bude zbog zapošljavanja I ipak zbog ove države. Jačanje države. Ovde u Pirotu, tehničar za polje. Pa jeste, ja sam na tom putu, već sam konkurisao da budem profesionalni vojnik.